Dakle, šta narod misli potpuno jasno. Šta misli Srpska napredna stranka, pa rekao bi da je to potpuno jasno. Nećete naći jednog člana stranke, bilo gde, bilo kog, koji će da vam kaže bilo šta drugo, do, naravno da hoćemo da nam isključivo Aleksandar Vučić vodi i stranku i Srbiju. Jer, naravno da boljeg nema. Pa provali ga na šta liči, majke. Što? Pa baš ima lepu frizuricu. A ja vas pitam, šta bismo mi drugo radili? Radimo li džemalevaroši, a?